Završava se jedna poslovna godina, gospodine Krsmanoviću, rekli bismo da se na neki način poklapa sa kalendarskom godinom. Mnogo toga ste započeli, mnogo toga ste uradili. Ono, evo, pred kraj same godine, kako možemo da, šta možemo da zaključimo, da li ste zadovoljni onim što ste do sad od planiranog uradili? Mogu da kažem da sam prilično zadovoljan, s obzirom kakva su vremena i situacija, posebno u poljoprivredi, ovde za ovaj polugodišnji period, kako smo zamislili, otprilike smo na tom nekom putu da ovih dana završimo ono što smo i obećali, pre svega našim vinopartnerima. S obzirom da katolički Božić počinje znatno pre nego naš, mi faktički ćemo završiti negde po 15. decembra, sa svim onim isporukama koje su i planirane. Pustit ćemo naše radnike da se odmore jer su vredno i kvalitetno radili u periodu od maja pa do danas. Negde početkom februara krenut ćemo opet iz početka jer mi smo napravili ugovore sa inopartnerima u isporuci roba sve do tamo negde polovine maja. Onda bismo ušli u dodatne remonte u ovom objektu i za sledeću sezonu 2013. koja počinje 15. juna bili potpuno spremni. Pred vama su, koliko znam, vrlo ambiciozni planovi da se maltene duplira proizvodnja ovde kod vas. U tom pravcu šta se radi? Planovi su, da kažem, objektivni i dobri. Preuzeli smo dosta kvalitetnih koraka. Ovde smo videli da imamo mogućnost da na ovom prostoru proširimo proizvodnju, da uz naše angažovanje, angažovanje lokalne samouprave, podelimo dobrim gazdinstvima sadnice. Pre svega nam je interes da se ovde proizvodi obačinska višnja, da se proizvodi kupina Tom Free Black Satin i da se proizvodi jagoda Zenga Zengana. To su voćne vrste koje su neophodne za našu preradu, a imamo plasman za njih u narednih 15 godina, što je jako, jako bitno. I tako da ovo što kažete o planu, oni jesu veliki, polako se jedan po jedan stepenik rešava. Nadamo se da ćemo od početka januara moći da napravimo kvalitetan ugovor i da velike posede zemljišta kupimo ili zakupimo, a to će biti, da kažem, neki pokazatelj i drugim domaćinima koji na najbolji način će nam verovati ako vide da mi ulažemo i podižemo sopstvene zasade. U tom smislu vi ste najavili upošljavanje nove radne snage. Pa svakako, mi smo sada u toku ovih meseci zapošljavali između 90 i 120 ljudi. Ako proširimo kapacitete, a smatram da ćemo to uspeti da uradimo, jesmo ambiciozni, ali nismo nerealno ambiciozni, onda bi u ovoj fabrici radilo najmanje 150 ljudi. Ako uzmemo to zemljište u najam ili ako ga kupimo, to će biti nova fabrika pod vedrim nebom, to bi značilo zapošljavanje još 60-ak kvalifikovanih ljudi koji mogu da se bave zaštitom voća, sadnjom, orazivanjem i tako jednom kompleksnom proizvodnjom bez koje mi u perspektivi sigurno nećemo ostati. U posle vreme se stiče utisak da se ljudi ipak okreću u razmišljanju o ovoj intenzivnoj poljoprivredi, što bi naravno svima vama ovde išlo na ruku. Pa znate kako, cene poljoprivrednih proizvoda u nekoliko proteklih godina su, da kažem, bile stimulativne. Narod je video da sa dobre parcele od pola hektara ili od hektara može solidan prinos da ostvari za svoju porodicu. Jednostavno i mi ovde koji smo došli, koji smo kupili hladnjaču, smo servis tim seljacima. Niti ima nas bez njih, a takođe i obratno. Jedine druge smo naslonjeni i mi, pošto imamo odličnu komunikaciju sa stranim partnerima, uvek ćemo izlaziti u predsezoni sa cenama proizvoda za tu godinu, tako da apsolutno seljaci mogu da se oslone na nas, to smo pokazali u ovoj godini, i da šire svoju proizvodnju shodno onome koliko imaju članova domaćinstva i prema sopstvenim mogućnostima. Da li smatrate da je ovo podneblje pogodno za intenzivnu poljoprivredu? Podneblje je pogodno, ljudi imaju iskustva, nažalost u proteklih nekoliko godina ova fabrika nije radila i onda su dobri domaćini iskrčili te svoje voćnjake, ali mnogo je važno što u razgovoru koji sam ja imao sa mnogim ljudima iz ovog kraja vidim da oni poznaju tu proizvodnju. Znači oni moraju samo da uz našu pomoć i uz pomoć Skupštine opštine i Odeljenja za poljoprivredu podignu nove zasade, obnove te priče, a ta edukacija koja je već kod njih, kod njihovih dedova i očeva bila prisutna, preneta i na mlađe generacije, tako da vidim da možemo da napravimo sjajnu saradnju.